Jeste, braćima, dobrodošli u moj novi video. I danas, kao što možete da vidite, snijamo lagani setup tour. Znači, Luice setio, braćima, da postoji YouTube. Sri, znači, krećemo sad s kontentom jako. Kontent, dva klipa, izabrat ćemo neka dva na utorak i subotom da izbacujem dva videa. Samo malo ono da me krene, braćo. Znači, pre početka videa ću samo da vam pustim kako je Guh reagovao na moj setup. Znači, isprozeo me momak jako, tako da moramo za comeback na YouTube jedan diss track da opalimo, realno, tako da diss track pravimo uskoro, a mi krećemo video, vidimo se, braćo. Perfekcija. Perfekcione della bonne. Je ovo Photoshop? Uvatio sam te. Ovo je Photoshop jedan kroz jedan. Ovo je jedan kroz jedan Photoshop. Nemoguće da je real deal. I krećemo, braćo moja, najbitniji deo setupa zimi je naravno radijator, da boga ljugre ove ručice, čemu gubljenje. Znači, krećemo, braćo moja, od stolice, znači stolica je odlična, znači svako mi je preporučio stolicu. Osim što je izdarana, škripi kad sedite i fali jedan naslon. Kao što možete vidjeti, nema ovdje naslona, ali inače, znači svima bih preporučio stolicu, možete da šutate ovo, ono. I bila je par puta na reklamaciji, tako da, ono, savršena stolica koju možete da uzmete. Znači, druga stvar, tastatura. Daki van tu mini, da, kurčenje, kao kurčenje, 30 evra koja što će otaći. Tako da imamo ove neke kao custom. Ovo se ljudi uvijek izgube, ovi neki dugmici, kao što mi vidite, strelice neki ima, nema slova. To onako ste profesionalizam kao luti, luti čemu. Znači, ovdje imamo jedan lagani monitor od 60 Hz, nebitan je. Pogledajte, braćo, razliku u monitorima kad stavimo ovako pozdjenu. Vidite ovaj, ovaj ima 144 Hz, ovaj 60, brate, ono, pozdjenu, nemam pojma dalje dugo gledanje, jel šta je, ali dobro. Znači, ovaj monitor HP 24, znači sad ćete imati u deskripciji ovog videa, braću, ove linkove i to. Znači, ovo, pali se Fortnite, ha, što se pali Fortnite? Ne, seri, čekaj, braći, ođi, otaćemo, niko ništa nije vidio. Znači, imamo, au, čekaj, moramo da osvetlimo, braću, sad ovako. Moja slika, naravno, to ono da se vidi Isus svih igrica, i onda ode najjačim ovdje, čao najjačim ovdje. Znači imamo, to sam pokazao, imamo, što se opet pali Fortnite, bre? Braćo, neko mi hakuje ozbiljno, brate, čekaj. Ne, nije mi jasno što se, opet se pali, bre! Opet se pali! Ne jas, ignorisat ćemo to. Imamo miš Razer Viper Mini, ne vidi se, znači snimit ću, braću, setup tour ovako sa svetlom. I onda ću snimiti uveče kako sam slikao, ono, molim te, nemoj da se pališ! Braćo, tri puta sam ugasio Fortnite, znači snimit ću posle sa ugašenim svetlom i kada upalim RGB lampice i to. Znači, podloga, to je ona klasična BMQ kurčenje, ne vidi se naravno. A čemu ne vidi se? Čekaj, evo ovako iz ovog ugla se vidi, znači da, to je ta plava. Ovdje sam pokazao, znači specifikacije imamo Ryzen 5 2006, a ne vidi se ništa, a ne znam. Vidi se posle kad ugasim svetlo kao nešto, Ryzen 5 2006, RTX grafička, 16 GB RAM, ali to ne vidi, koga boli kurac, imaju sve u deskripciji. Slušalice, jebem li ga sad, Red Dragon, neke Christmas edition, to ćete vidjeti u deskripciji. I što sam šta da vam pokažem, da, braći, bez ovoga, znači, bez ovoga se ne seda nikako za komp, zabranjeno, ovo vam se zove Boži Isok, znači, nije problem. Knjaz Miloš, email ćete imati u deskripciju ako hoćete neku saradnicu obraćao. Znači ja bez ovoga na dan ne mogu da funkcionišem, braće, verujte mi da nisam živ bez toga. I šta sam još, da, G Fuel, respekt za G Fuel, je mnogo mrzije da pravim, da vidite, braće, koji ukus se G Fuel imam. Ovdje neki steroidi, nešto gubljenje. Ne. Znači imamo jedan PewDiePie ovaj sa brusnicom i neki kiseli, ovaj me radi, braće. Onako kad ustanem i odradi me na kiseli G Fuel, znate kako me to razbudi. Ali ono, mogu snijem jedan video, braću, da li je vort, ali iskreno vort je kup, samo mi jako mrazi da pravim, nemam pojma nije. Face, naravno. Onda što imamo još, ovdje sad neki plišane igračke, mnogo gej priča i labelo. Mnogo gej priča se ovdje dešava, ćutaćemo. Imamo ovo za RGB, to ću uskoro snimiti sa ugašenim svetlom i RGB, ja sam im dosta smrkla, jest. Biće lep ugao, tako da, to je to što se tiče setupa. Ovako, da vam pokažem, sad bi
To sad bi sad idem da ugasim svetlo i da snijemo kako sve ovo vidi uveče. Da, to je ta čistoća. Da. Clean, alo. Znači, još se svetlost odbija od kao prozor zidove, neke mnogo čiste izgleda. E sad, da vidite zašto je guh restart, moj brat restart. Sad vidite, znači, upaljen je bio Chrome. Da vam objasni, brat, ali čemu, nema bele slike, nema veze, sve se, re, mora brat sam da vam pokaže. White. Jak, znači, vidite. Meni, da ne bi previše virao ovaj monitor, sruši Boži sok, bravo, restarte. Znači, da mi previše ne bi virao ovaj monitor sa stola, evo vidite, ne vidite, evo ga. Ovde je kraj stola, vidite, ovde da je monitor u kurac. I zato sam stavio monitor iza ovoga. Znači, ide ovaj, i onda sam iza ovako stavio ovaj. I zato je restart mislio da je fake. Ali čemu? Znači, Distrak brak će uskoro mora da izađe na guha, zato što ne sme niko da proziva Lujta, zajebavim se. Kao zajebavim se, a sun Distrak. I tako da, to je to. I mnogo čisto ovaj cooler random što crkava. Evo gore ne radi jedna lampica, kao što možete vidjeti, mnogo velika crkava. Tako da, to je to. I da, ova žaba, to pravit ćemo se da ne vidimo to žaba i labelo ovde, mnogo gej priča, ne veze. Tako da, to je to, braćo moje, što se tiče ove noćno prikazivanje setupa, mnogo čisto. Kliii. Za malo opet da slušim sam dobro. Znači, braćo, to je bilo to što se tiče ovog setup ture, nadam se da vam je bilo, bare malo bilo zanimljivo, ne znam što mi se random palio Fortnite, retardirana igrica. Tako da, uskoro, braćo, s čemu uskoro, znači, kreće Luti sa uploadovanjem malo češće, rekao sam već dva klipa, ne znam da ću snimati. Znači, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i vidimo se, braćo moje, u sledećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav.